Dobar dan. Jesmo, kako ste vi? Šta je to? Evo, mi ćemo vam ostaviti letke da pročitate nešto. Oni su vezani za studentsku listu i za jednu tribinu koju ćemo mi držati sledeće subote ovde. Ako ste tu, dođite, možda čujete nešto Pa dobro, nisi na barikadama. Blokadama, da. Blokadama, barikadama. Isto je to. A? Isto je to. Nisi? Jesmo. Jesi? A što? Što? Ja. Pa, jel znate da je nadstrešnica pala na 16. ljudi? A šta ima to? Pa, Kakve to veze ima? i dalje nemamo ljude koji su odgovarali za to. Pa niste vi sudija i porotnici. Pardon? Jeste vi sudija, porotnici, šta ste vi? Nismo, ali smatramo da je... Deco, jo. Ajde. Mi smo danas u Mionici kao deo organizacije Studenta u svakom selu kako bi pričali sa meštanima, kako bi nekako im prineli našu akciju, te šta mi radimo kao studenti, objasnili suštinu blokade i nekako jedan na jedan razgovarali bez, kako da kažem, uticaja nekih spoljnih kao što su televizije ili mreže koje nekad i ne prenesu baš priču kako jeste. To je to. Neki izvor informacija, odnosno neke televizije nas predstavljaju kao, da se tako izrazim, teroriste, kao bukvalno nekoga ko želi da upropasti ovu državu, a neki mediji nas predstavljaju kao spasioce. I sad, neki nas možda previše hvale, neki nas baš pljuju i uvek zdravo je da postoji neka sredina. I mi smo dugo razmišljali kako možemo da sprečimo taj problem i vrlo brzo smo shvatili da jedini način da mi koliko toliko se izborimo sa tim narativom jeste dođemo kod ljudi. Idemo tuda pravo pa ćemo da vidimo. Suštinski su ovde kuće baš razbacane, tako da ćemo da prođemo šta budemo mogli. Neverovatno mnogo kilometara i dana, mi 5 meseci neprekidno prosto idemo po Srbiji. Ne znam ni koliko kilometara, ni koliko sati uloženo, to su veliki brojevi. U brojkama obišli su više od 250 naselja širom Srbije. Radnu jedinicu Student u svakom selu osnovali su u martu. Svaki univerzitetski grad ima svoj ogranak i zadužen je za obilazak svog kraja. Sve sa krajnjim ciljem da prođu čitavu zemlju. Kad smo mi počeli, nije se još pričalo o izborima i nismo mi kao studenti još uvek imali tu političku artikulaciju. Nama je to tada bilo samo da dopremo do ljudi, da dobijemo više podrške i da nekako očistimo svoje ime. Ali sada, kako se nadamo, bliže se izbori i to, ovo je definitivno stvar koja mora da se radi i koja se u svim drugim državama radi kao politička kampanja. Šta vam je bilo važno? Ko da čuje ko ste to vi i šta ste to vi, budući da obilazite uglavnom manja mesta po Srbiji? Pa nama je bitno da nas svi čuju, jer ovo je jedna borba koja se tiče svih nas. Ovo je za svačiji život, za sve generacije koje su izgubile život u nepravednom sistemu, za svaku osobu koja se trenutno bori sa ucenama, koja se bori sa nepravdom. Eto, ne znam da li znate, mi kao studenti se zalažemo za nešto proteklih 8 meseci. Ne znam da li ste upućeni u tu priču uopšte. Vezano za proteste, bilo šta, ne znam da li ste ispratili to generalno, ali eto, trenutni neki cilj nam je raspisivanje parlamentarnih izbora. Šta je ono na šta ste najčešće nailazili? Evo, od tih 250 naseljenih mesta koje ste obišli, kako je stanovništvo reagovalo na vas? Pa mnogo bolje nego što smo očekivali. Gde god smo išli, ljudi koji bi nam prilazili često bi nas podržavali, a i oni koji nas ne podržavaju sad nisu... I dalje bi prišli, popričali bi s nama i možda ne bi se iz prvog razgovora promenili mišljenje, ali opet niko nije bio napadan, da kažem. Pa dobro, jel vi ne želite da živite u pravnoj državi? Ja sam zapamtio i Tita. Radio sam za vreme njegove vladavine. Promenio sam ne znam koliko vladara. Znaš, i ne možeš ti meni da pričaš o vladarima, o pravnoj državi. Pa dobro, mi živimo u Republici, ne bi trebalo da postoji vladar.
Treba U svakoj postoji- državi postoji vladar. Nije si jasno to tebi. U Republici treba da postoji sistem. A sistem, Sistem. čekaj za jedno 10 godina, Dobro, kad budeš imala decu. dobro. Pazi, sjeći se nekog dete iz Mjenice. I setit ćete se vi i nas. I reci, ja ću neći biti živ. I kada će onaj deda bio u pravu. Nema tu toliko pitanja koliko se oni plaše za nas zapravo. Oni se plaše da smo mi upropastili sebi studiranje, da smo mi naivni, da neko manipuliše nama, što naravno ništa od toga nije istina, ali njima se to tako plasira. I oni s tim iskustvom iz svog života, kako su stariji, videli su svašta, videli su kako funkcioniše korupcija, kako se sve stranke koje su do sad bile na vlasti ponašaju. Jednostavno nemaju vere da je ovo nešto što je došlo iz srca. To je najveći problem kada pričamo s ljudima. I kako ih razoverite? Pa teško je ubediti nekoga da ne postoji tamo neka osoba koja kontroliše sve, ali mi im kažemo mi smo ovdje, ovo smo mi smo učestvovali u ovoj borbi, znamo ljude koji učestvuju u borbi. Ako ne verujete nama, kome ćete da verujete? Akcija Student u svakom selu mogla bi da se uporedi sa kampanjom Vrata do vrata. Sa tim su zapravo krenuli nakon Zaječara i Kosjerića, gde su boravili 2 nedelje pre izbora. Najveća greška im je, kažu, što nisu došli ranije, pa to ispravljaju sa Mionicom i Negotinom, gde je u trenutku kada ih snimamo, u avgustu, tek u najavi raspisivanja lokalnih izbora. U Kosjeriću i Zaječaru smo po prvi put probali nešto što smo do tada izbjegavali, a to je da malo aktivnije probamo da prilazimo ljudima. Obilazili smo mesta i prosto šetali se po selima i tražili gde imaju ljudi koji su napolju da probamo da priđemo njima. Između ostalog, vi ljudima u ovim mestima pričate o studentskoj listi, je li tako? Nakon što ste odlučili da politički artikulišete svoju borbu, počeli ste da im govorite i o studentskoj listi. Šta je to što im kažete? Kako im predstavljate tu listu? Šta im objašnjavate? Nama je najbitnije da kažemo ljudima da na toj listi neće biti studenti, već će biti stručnjaci, profesori, stvarno ljudi koji imaju iskustva i imaju želju za tim radom. Jer mi kao studenti i dalje treba da se fokusiramo na fakultet, treba da učimo. To jednostavno nije nešto što mi želimo da se guramo na te pozicije, nego želimo da imamo te ljude iza kojih možemo da stanemo. Mi ne možemo da dobijemo posao na isti takav način. Znate kakva je to problematika? Mi nakon što završimo fakultete, Od uvek bilo. ali da li je to rješenje? A nije Da se rješenje. predamo ruke, završavamo fakultete, učimo za neku diplomu Nije i onda rješenje. ne radimo u svojoj struci. Od kad veka i svijeta djeco ima, od kad je veka i svijeta i bit će. Ruka ruku mije. Mislim, Ali Vidite. promena uvek kreće od pojedinca. a promene su neka druga stvar. A nema ti vi snage za promene. A znate za ovaj pokret studentski? Naravno, kako da ne znam, kako da ne znam. Kako vidite to što oni rade? Kako vidim, odlično. Kad bi bili svi pametni i solidarni i kad bi se, što bi rekli, udružili i shvatili neke stvari koje retko ko shvata, da je ovo stvarno došlo do kraja. I da ova deca samo žele dobro sebi i Srbiji i svom narodu, ništa drugo. Pa znam sa televizije i štampe i to. Šta da vam kažem, ja mislim da možda su tu negdje malo i pravo, možda i nisu. Ne znam, ne mogu da vam odredim, nisam ja taj koji presuđuje. Ta deca, verovatno, ti su došli do tog nivoa da budu studenti, nisu obična deca, to su deca koja nešto znaju. E sad, da li neko upravlja njima ili ne upravlja, to ne znam. Jel mislite da postoji potreba za tim obilaskom vrata do vrata, pomimanje A znate mesta? šta, kad je stanje ovako kako jeste, izgleda da postoji potreba. Znači, nisam zato da se narod ubeđiva, da se ucenjiva i da se kupuje nekim sitnim stvarima, beznačajima, ali da se porazgovara šta da ne, nek ljudi čuju. Jer on neko gleda RTS, on ništa ne zna. Šta su recimo pitanja koje biste vi njima postavili? Ne znam, jedino ne shvaćam šta oni tačno hoće. Ko im je lider, ko ih vodi, ko je taj. Toliko. Kažu da nema lidera. Nema. Pa ti pokreti su onda prazni. Ova igra neku igru, ali košta sve nas. I vas i nas. A šta vi mislite da je potrebno za te promene? Promene treba
Treba prvo da se podigne, ako ima radničke klase, ako je ima uopšte, i seljaka. Pa ima, naravno. To ti čini državu. Ali vi znate da se mi zalažemo i za Kao njih. mlado ljudi ne nastavljate ovo ono, ali vi nemate snage za to. Mi se slažemo s time. Nama je Nema, potrebna ne. pomoć. Nemate. Nama je potrebna pomoć svih građana da izguramo Apsolutno. tu Ne, borbu. ovi ljudi su prošli, vi se ne sjećate, niste ni rođeni bili 5. oktobra. Jeste rođeni? Ne. Ne. To je bila prevara. Prevara, sad se to dokazuje. I ovo je prevara. Isti sistem. A ovi vaši profesori tamo, dekani, bogovi, oni će da izvinite, izvuču svoje dupe. Plaćate vi. Plaćate vi. Ova grupa studenata na putu je svakog vikenda već nekoliko meseci. Logističku podršku pružaju im studenti lokalci i građani iz neformalnih zborova. Većina u svojoj porodici nalazi na razumevanje i podršku, ali ponekad kažu moraju i da objašnjavaju zašto to rade. Oni lično nemaju dilemu. Mislim da ljudima jako znači što ih mi obilazimo, jer mi zalazimo u krajeve koje decenijama nisu posećivana i zaista se ljudi obraduju nebitno na čijoj su strani, nebitno da li su nam pogledi isti, njima je drago što ih se neko setio, što ih neko obiđe. Tako da to je nešto što i nas dirne i stvarno mislimo da je jedan jako koristan, jedan jako lep način pre svega. Iskreno nisam nikad video, to jest imao priliku da vidim da je toliko mladih ljudi udruženo, da se svi zaista razumeju međusobno, da svi rade zajedno ka nečemu istom. I zato hoću da približim ljudima tu priču. Jednostavno činilo mi se da je ovo najbitnija stvar koju mi kao studenti možemo da radimo. Prepoznao sam da je ovo neki jedinstven trenutak koji se neće ponovo ponoviti. Prosto ovakvu priliku neću imati opet, ne samo za vreme studija, možda čak ni za vreme svog života. Tako da mi je bilo, nisam želeo da kad budem se osvrnuo nazad na ovaj deo svog života, da zažalim to što sam umjesto da pomognem da poboljšam ovu državu, ja sedeo u kući i radio ne znam ja šta. Pa ja volio da nisam pravo, ali jesam. Vidjet ćemo. Svakako. A vi se setite ako mi budemo u pravu, a mi ćemo se setiti vas ako vi budete u pravu. Je li to dogovor? Dogovor, ali vam kažem da grešite. Doće drugi Vučić, doće treći Vučić. Mislim, ista će stvar da bude. Potrudit ćemo se da ne bude. Hoće, Vidjet ćemo. biće gore. Hvala vam na razgovoru. Prijatno. Sve najbolje. Kako vidite njihovu ideju i taktiku da obilaskom naselja po Srbiji pokušaju da ljudima objasne šta je to što oni rade i zašto? Pa to je u stvari jedna uobičajena politička praksa koju po svetu svuda možemo da vidimo. Zove se door to door, odnosno kampanja od vrata do vrata. Negde u nekoj politikološkoj literaturi čak se navodi da je to najefikasniji način da dođete do vašeg nekog budućeg birača. Jer ljudi cene taj lični kontakt, cene stisak ruke, cene da upoznaju nekoga ko je lice neke liste, da im se predstavi, da nekako vizualizuju i otelotvore te ljude u svom sećanju i to im ostaje mnogo dublje urezano, posebno u ovom 21. veku, nego neki postovi na mrežama, kratke televizijske reklame, billboard pored kog prođu kolima, znači nešto što vide na 1 sekund. Drugi razlog zbog čega je to kod nas malo, ajde da kažemo, stavljeno sa strane, jeste što to radi samo jedna politička stranka. Radi, odnosno režimska stranka, radi SNS, a svi znamo kako SNS to radi. To nisu građani, aktivisti, dobrovoljci, kako je to inače slučaj u velikom broju demokratija. To su stranački vojnici, ljudi zaposleni u državnoj upravi, lokalnim samoupravama, javnim preduzećima, koji praktično kao deo svog posla obilaze glasača, a mi to svi plaćamo iz budžeta. Ako su vam većina medija, posebno onih s nacionalnom frekvencijom, većina štampanih medija zatvorene, vi imate internet, a u internet se obraća jednoj populaciji, relativno mlađoj, urbanijoj i slično, a da se obratite nekoj ruralnoj populaciji, zato i ovo u svakom selu, jel tako, morate da idete na teren i da vas ti ljudi vide i da negde možda čak i malo razvejete, ja bih rekao čak i otvoreno laži koje o vama sipa režim na ovom glavnom kanalu komunikacije prema ljudima koji su, da kažemo, stariji, u ruralnim predelima i slično. Gde su tu druge političke stranke? Pa, nažalost, iz mog nekog iskustva nemaju dovoljno kapaciteta da odrade
tu kampanju od vrata do vrata. Ja nisam siguran ni koliko studentski pokret u ovom trenutku ima kapaciteta za tu akciju Student u svakom selu. Oni su imali jedan broj ljudi na raspolaganju, ali da obiđete celu Srbiju vama treba na hiljade aktivista. I sad posebno u ovom periodu kad su ispitni rokovi, kada vidite da je opao tonus studentskih aktivnosti zbog toga što oni sad imaju koliko 5 ili 6 ispitnih rokova za redom, ovih mesec, dva, gde moraju jednostavno da polože ispite da bi ostali studenti, ne znam koliko ljudi imaju na raspolaganju. Može li entuzijazam da nadomesti to, bar ono što vidimo da studenti rade od maja, od kad je krenula akcija na ovome? Pa, definitivno može. Mi vidimo da je ovaj studentski pokret ceo izveden na jedan veliki entuzijazam. Tako da, entuzijazam plus, ja bih rekao, dobra organizacija iza toga, jer ako hoćete da pokrivate celu zemlju, to ipak treba da postoji jedan organizovan sistem sa pristupom, strategijom i sa velikim ljudskim kapacitetima. Mi smo videli u nekim ranijim akcijama da studenti imaju potencijal za tako nešto i sad samo treba videti da li će shvatiti ozbiljno ovaj deo kampanje kada dođe nekad do izbora i da li će se toga posvetiti. Hvala vam na ovom razgovoru.